Dan, još jedna manifestacija Darovi netaknute prirode, divno vreme ovde u Dojkicima, puno ljudi, vaš stand izuzetno posećen, boga mi ovolike krompire nikad u životu nisam videla. Bilo je i većih prošle godine, sad imamo stojno velikih, ali prošle godine je bilo i veći. Kako je rodio ove godine krompir? Solidno, moglo je i bolje, ali i dobro. Šta treba od uslova da se dobije ovako veliki krompir? Ja sam samo sad na štandu ovde, to brat radi, ja samo mu pomažem. Da li mislite da je dovoljno ovaj ambijent ovde i ova priroda da se... Mora da bude ova priroda ovde, visok je po tome i poznat. Još domaćih proizvoda ovde, rakija, kompoti. Kompot, ajvar, imamo i med, sokove. A da li ljudi češće dolaze sada kada su već čuli da u Dojkincima... Pa ima svakog vikenda ima dosta turista ovde. Ima turista, da, tako. Posećan je baš kraj ovde. Svi proizvodi organski. Garantujem. Kako ih gajite? Garantujem. Koliko vrsta pasulja? 6 vrsta. Košta je pasulj? 300 dinara. Dobro se kuva? Super. Šta još imate od organskih proizvoda? Imam šargaretu, peklu, papriku, lupa, crni, beli, sve to iz moje kuće. Da li živite ovde ili samo povremeno dođe? Ovde sam rođen, živim u Kragovecu, a majka mi ima 92 godine, zbog nje sam ovde. A ona živi u Dojkici? Da, ona je ovde. Pa koliko često dolazi ti iz Kragujevca? Ja sam proleto u februaru došao, nisam nišao više. Počela poljoprivreda, više nisam nišao za Kragujevac. Da li je Stara planina lepša od Šumadije? Kako da ne? Kako da ne? A krompir kako je rodio ovako? Krompir je dobro. Ove godine je dobro. Pošto je on? 50 dinara. Nemojte, mani, molim vas, nemoj, molim se da buvačete u nešto što... Ja uopšte nemam pijen. Dobar dan. Dobar dan. Šta se kuva ovde u Kotliću? Kuva se paprikaš. Od kog mesa? Od junećeg, suvo, suvo svinsko. Koliko treba da se kuva? Kuva se krčka, tu je zdravo. Od prilike mu treba jedno 2,5 sata. Vidim da ima dosta značina, da li su oni... Značina i zaboravio sam baš domaći krompir, sad vađen ovde. Domaći začini sa Stare planine? Jeste. Šta ima od začina? Pa ima majčina dušnica, šubrica, šta je da tamo, vela rada i ovo. Da li vi živite ovde u Dojkincima ili ste? 50% živim ovde. Da li mislite da je u odnosu na pre 10 godina Stara planina oživela malo? Pa ima dosta da je oživjelo bolje. Mislim, možda pre jedno 30 godina je bilo drugačije, ali su se ljudi preselili u grad, ali poslednjih godina imam osjećaj nekako da se ljudi vraćaju u selo. Da, pa mislim da je ovakve manifestacije još turizam i ovo doprineo da to bude malo posjećenije. Treba još dosta ulaganja i malo discipline oko boravka na ovom mjestu.